Branislav Anđelić je gradski čovjek koji u jednom trenutku poželeo da stvori svoj mali Zabran, gdje će vikendom puniti baterije. Kupio je plac na pola puta između Beograda i Grocke, zarastao u korov, sa idejom da kada ga raščisti postavi jedan kontejner pogodan za kraći boravak. Međutim, posjeta prijatelja ideja da bi tu mogao da bude organski vinograd, jer je na idealnoj poziciji iznad Dunava, dovodi ga u institut u Sremske Karlovce kako bi se opredelio za sortu adekvatnu njegovom novom hobiju. Bar je tada tako mislio, a ispostavilo se i da savjet prijatelja nije baš najbolje razumeo. Oni imaju jedno 20-ak novostvorenih sorti od kojih može da se napravi odlično vino i ne prskaju se, otporne su. A od svake sorte oni prave po malu količinu svake godine za svoje oglede. I onda ja otišao gore i probao razne sorte i najviše mi se dopadne Panonija. Što je sad ispostavilo se vrlo interesantno jer većini se najviše svidjela Morava. I danas je Morava popularna, a Panonije praktično nema. Eto, meni se ona dopala. I sada oni mene pitaju koliki je plac, pa ja kažem pa to bi bilo na nekih 15 akari, nema mehanizacije, izračunamo mi koliko tu treba čokota, 930 čokota. Ja kažem pakuj. I ništa, dođem ja, organizujem ljude, mi to zasadimo, sve super. Dolazi taj drugar, gleda i kaže, jeli bre, kaže, što si ovo radio, jeste normalan? Pa rekao, što, pa rekao si mi zasadimo. Kaže, ja sam mislio 20 čokota. Kaže, ovo je 2 tone grožđa, ovo je 1000 flaša vina, gde ćeš ti to, šta ćeš da radiš s tim? I sad, umeđu vremenu, sam ja čeprkao tu oko tih čokota, pazi, 930 čokota, to je 930 čučnjeva. I naradio se malo i kažem ja neću to da vadim. A kuća tek bila završena, majstori još bili tu okolo, ja kažem ajde pored kuće podrum jedan da napravimo. Pitaju oni koliki, pa ja kažem koliko sme tamo po zakonu do ograde, koliko mora da se udaljim od suseda, toliki. I ispao podrum tu 60 kvadrata. I sad to je mnogo veliki podrum za tako malo vina. A treba mi i crno grožđe, jeli, za crveno vino. Onda sam u selu preko puta u Zaklopači na jednom brdu, isto divna lokacija, kupio pola hektara i tu sam zasadio crnu sortu. Uzeo sam Regent, nemačka sorta. Nije bilo naših sorti tada otpornih, sad ima. Ima, napravili su u institutu divnu jednu sortu Dionis, ali tad nije bilo, uzmem tu nemačku Regent sortu, posadim i to je otprilike ta količina neka na kojoj sam i ostao, jer je podrum otprilike tako, za tih 4.500-5.000 flaša godišnje je to tako dimenzionirano. Gospodin Anđelić je maksimalno konsultovao literaturu i ističući sopstvene iskustva kroz nekoliko godina došao do dobrog otpornog vinograda u organskoj varijanti proizvodnje koji daje i dobar rod. Ovdje u organskoj proizvodnji malo se muči biljka par godina, ali onda stekne taj imunitet i vi tu posle stvarno nemate mnogo posla. I stvarno nema mnogo posla zato što ne ore se, ne tanjira se, ne frezira se, ne okopava se, samo se kosi. Imate orezivanje, imate zalamanje lastar, ono kao i svi drugi što imaju i berbu. Danas, 10 godina kasnije, vinograd je u punom rodu. Podrum sređen, a nabavljena je i neophodna oprema i jedan mali vinogradarski traktor koji našem sagovorniku olakšava posao. Probleme jedino prave teške godine u smislu loši ćudi vremenskih prilika. Recimo ove godine ima 30% manje roda jer je bila jako velika suša, iskvrčile su se bobice, ali je kvalitet fantastičan, znači nije bilo jedne bolesne bobice, znači tu ništa nije moralo da se preduzima. Inače je kod grožđa, kod vinskog grožđa, taj rodnost koja postoji u konvencionalnoj proizvodnji u principu nebitna. Jer vi po zakonu, da biste imali vino sa kontrolisanim geografskim poreklom, ne smete da imate veći prinos od 8 tona po hektaru. Konvencionalno gajanje grožđe može da ima i 20 tona po hektaru. A ovo moje ima baš tu negde 8,5-9 tona. Tako da ja u stvari nemam posla da ograničavam bujnost. On rađa taman onoliko koliko treba da se ja uklopim u tu odrednicu za geografsko poreklo. Sve piše u knjigama, smatra naš domaćin,
a na vinaru je da obezbedi higijenu u podrumu i da uvek izabere pravi trenutak kako za berbu, tako i u postupku proizvodnje vina, sve do flaširanja. Ja mislim da ja sada otprilike, eto, posle ovih 10 godina, imam recimo 10-15% potrebnog znanja za pravljenje vrhunskog vina i treba će mi sigurno još 10-15 godina da dođem negde na 50% znanja. Što se tiče vinograda, tu je mnogo bolja situacija. Tu mislim da sam trenutno, ne znam, možda ima 4-5 ljudi u Srbiji koji tako dobro znaju organsku proizvodnju u vinogradu kao ja. Kroz sve faze sam prošao, sve sam probao, koristio sva moguća dozvoljena sredstva, probao sam razne oblike, uzgojne oblike, razne oblike rezidbe i mislim da sad apsolutno vladam tim organskim uzgojom u vinogradu. Ponos vinarije je vino Ćilibar nastalo od pomenute sorte Panonka, koja se pokazala izuzetno u organskoj proizvodnji. Takođe i sorta Regent, koja je iznedrila vino Indigo. Panonija, vino se zove Ćilibar. Panonija je ukršten rajinski rizling sa očeve strane i poludivlja sorta Bianca. I ta poludivlja sorta daje otpornost, a rajinski rizling daje aromatski profil. Tako da vino liči na rajinski rizling. Nije rajinski rizling, ali liči na njega. Znači, visoke kiseline, mirisi belog voća, znači dunja, jabuka, kruška, u zavisnosti od godine, dosta mineralnosti i duga završnica, znači ostaje dugo u grlu kada progutate, malo oporosti u grlu ima, onako kada to progutate. Vino je, može da se pije kao aperitivno, ima ljudi koji ne vole visoke kiseline, za njih to nije, međutim uz jelo je fantastično, posebno masniju hranu, zato što te kiseline u stvari preseku onako tu mast i odlično se slažu. I izvanredno ide sa azijskom hranom, posebno ljutom. Znači, to je baš onako odlično uparivanje. Što se tiče Indiga, od te sorte Regent, to je onako jako crveno vino, teško može da bude, u zavisnosti od kako ga pravite. Tu su pre svega mirisi crnog bobičastog voća, višnje, šljive, suve šljive. I to je zbog mog načina proizvodnje, znači ja ne držim u novim baricima vino i radim prilično kratku maceraciju, znači radim maceraciju 12 do 14 dana. Obično se radi 20, čak i 30 dana maceracija. I onda se zadržava voćnost i dobiju se meki tanini i posle 3 godine to vino može da se stavi u promet i da bude pitko. Međutim, jedna vinarija posle 10 godina rada ne bi bila ozbiljna priča, a da ne nudi neku etiketu rozea i još nečeg posebnog, nečega sa čim jedan vinar želi da da sopstveni pečat u prepoznatljivosti. Roze pravimo od sorte Marcellan, to je francuska sorta, kod nas je počela da se gaji pre 10 godina za crveno vino i da je vrlo lepa crvena vina, gusta, jaka, međutim, meni je odgovaralo za roze jer imam malu količinu te sorte, a ona jako puno rađa. I onda ovi što rade crveno vino imaju muku da smanje rod, a meni sve jedno za roze, u stvari čak mi je bolje da više rađa da bi bilo tanje, mislim, ono, veselije vino. Znači, to pravim roze. Počeo sam pre 2 godine da kupujem od organskog proizvođača Tamjaniku. Vino se zove Selena. I ove godine je dobila nagradu za najbolje organsko vino Balkana u konkurenciji 850 vina. Ja tu Tamjaniku drugačije potpuno pravim, znači ja je maceriram, ona je onako, može čak da se nazove i oranž vinom, premda nije duga maceracija i to daje telo. Tamjanike su obično tanke u ustima, ovo daje telo vinu i onda mnogo su gušće, ozbiljnije su u ustima. Način na koji radim fermentaciju, uspevam da se rešim dosta onih najjačih mirisa i aroma, tako da vas ne udari ono u nos kad uzmete Tamjanik, ono wow, ova ne, ova je suptilnija. Proizvodnja je jedna strana medalje, a plasman druga, posebno u poslednje 2 godine je teško. Mnogi restorani su zatvoreni ili je pao promet pa i potražnja vina. Naš sagovornik, međutim, vina plasira ne samo preko restorana i kroz vinoteke, već i zahvaljujući etiketi organskog proizvoda kroz prodavnice organske hrane,
ali i to nije sve. Ovo drugo je, imam, znači ta direktna prodaja, imam ovde na kućnom pragu. To je, znači, ljudi koji dolaze na degustaciju, da li individualno ili u turističkim organizacijama. Oni kupuju vina obično na kraju, ne obično, uvek kupe na kraju, mislim, retko se desi da neko ne kupi. Imam internet prodavnicu koja jako dobro radi, imam klijente po celoj Srbiji. To su jako zahvalni klijenti iz manjih mesta gde ili ne postoje vinoteke ili nemaju veliki izbor dobrih vina, a posebno ne organskih i prirodnih vina. I imam korporativne kupce, dosta kupuju od mene ambasade, strane firme. Ambasade posebno, većina ambasada se trudi, dolazi iz zemalja gde se jede organska hrana i pije organsko vino i onda to je nešto što je za njih normalno. A sem mene ima još dve samo vinarije koje prave organsko vino, tako da nemaju baš mnogo ni izbora. Tako da sve u svemu proda se sve, teže je, mnogo je teže i mnogo više mora da se radi na prodaji, što ja nisam baš za to, ali šta da se radi. Poseban vid prodaje je pomenuta direktna prodaja i tu postoje razne varijante posete vinariji, dužine boravka, vrste hrane koja se sprema, a to je prilika da svako ko je probao vino kupi i ponese po neku bocu. Domaći turisti su bolji turisti. Stranci vrlo retko kupuju vina na kraju, sem ovih što dođu s brodom. Jer šta će s tim vinom? Ne mogu da ga nose. Ili su na nekim dužim turama pa imaju na još pet mesta da idu, ili su došli ono sa avionom, low cost avionom, gde ne mogu da nose prtljag nazad. Tako da više se radujemo domaćim turistima. Oni su nekako i opušteniji malo, ovako. Nisu platežno toliko sposobni kao stranci, ali vidim da to nema neki efekat, posebno kad smo uveli plaćanje kreditnim karticama. Na kraju recimo da je gospodin Anđelić prošle godine proizveo prvu količinu penušavog vina, ali na tradicionalan način i verovatno će narednih godina to iznedriti kao novu etiketu. U planu je i da se dodatno poradi na još boljem kvalitetu vina i da se lagano u proizvodnji ide ka optimalnom kapacitetu podruma, a to je 8000 boca organskog vina. Ako je sve na početku i krenulo od igre slučaja, na kraju je ispalo i lepo i korisno.